Odluka o rebalansu budžeta grada samo je jedna od tema o kojoj su danas raspravljali većnici na sednici gradskog veća. Prihodi su u granicama planiranih. Mi smo najvažniji, da tako kažem, rebalans imali u februaru, martu mesecu ove godine, kada smo raspodelili najveći iznos prenešenih sredstava po završnom računu iz 2020. Sada smo raspodelili još 54 miliona dinara i evo već možemo da pričamo i o polovini godine, o junu mesecu. Prihodi su dobri u granicama planiranih, čak u nekim stavkama imamo i veće prihode od planiranih, kao što je od poreza na zarade, što je veliko zadovoljstvo, kao što je od doprinosa za gradsko građevinsko zemljište, gde smo već skoro 100% od planiranog prihoda izvršili, što znači da se u Pirotu gradi i da ćemo možda, ako se ovako nastavi u septembru, oktobru, imati razloga za još jedan rebalans naviše. Opredelili smo sredstva za dodatnu infrastrukturu, za neke projekte za koje nismo imali novac, za neke subvencije kao što je priključak Srednje stručne škole i Pedagoške akademije na daljinski toplovod i razne druge stvari koje su u toku prve polovine godine budžetski korisnici tražili. Većnici su razmatrali plan razvoja grada Pirota za period od 2021. do 2028. godine, koji predstavlja krovni strateški dokument pravca razvoja grada za period od 7 godina. Plan razvoja grada se sastoji od komponenti koji se tiču unapređenja javne uprave, razvoj infrastrukture i zaštite životne sredine, razvoj društvenih delatnosti i razvoj privrede. Ovaj plan će biti osnov za dalje detaljne programe i projekte koji se tiču budućeg razvoja grada. Veliki je značaj da donosite krovni dokument, dakle znate čemu težite, kakva je analiza situacije i koje su to planovi koji treba ostvariti u narednih nekoliko godina da bi došli do vizije koje imamo da Pirot bude kvalitetan grad za življenje u svakom smislu te reči. I mi smo oktobra prošle godine doneli odluku o izradi plana razvoja grada, dobili smo stručnu pomoć Regionalne razvojne agencije Jug, uključili javnost, hvala vama na tome što ste redovno obaveštavali građane kako ide proces usvajanja ovog plana, postavili nacrt plana na naš sajt, pozvali i stručnu javnost i širu javnost da da svoje predloge, imali smo timski rad, uključili smo i političke predstavnike iz redova svih odborničkih grupa u radne timove i sada će u petak, nadam se, odbornici Skupštine grada Pirota usvojiti taj plan. Na dnevnom redu bile su izveštaje javnih preduzeća i pored epidemiološke situacije zbog COVID-19 sva javna preduzeća u Pirotu poslovala su uspešno. Javno preduzeće vodovod i kanalizacija kao i javno preduzeće gradska toplana nisu menjali cene usluga. U prošloj godini vodosnadbevanje je bilo uredno kako u gradu, tako i u 22 sela. Javno preduzeće Komunalac je završilo prošlu godinu sa pozitivnim bilansom. Zbog epidemije mnogi poslovi su odloženi, pre svega vašar sa prihodima od 4 miliona dinara. I u javnom preduzeću za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta planirani poslovi uspešno su završeni. Direktor javnog preduzeća Regionalna sanitarna deponija Nebojša Ivanov rekao je da je u planu da Pirot dobije status zelenog grada. Zaista je bila izazovna godina i to čini mi se ljudi treba da znaju kada smo bili opterećeni kako rukovoditi kriznom situacijom što se tiče same pandemije. Mi smo imali problema i u samim internim javnim preduzećima i pa i u gradskoj upravi jer su se i tu ljudi razboljevali, a trebali ste da očuvate zavidan nivo i zavidan kvalitet komunalnih usluga u gradu. To ljudi nisu ni videli, to je dobro što nisu videli, znači da nije bilo problema. Zamislite da je jedan dan stalo grejanje ili jedan dan da je stala voda ili da je jedan dan nije bilo iznošeno smeće, tek onda bi mi videli koliko su nam važna javna preduzeća. I dobro je da smo javnost navikli na dobar i kvalitetan rad, ali želim da čisto upozorim, da podsetim na tu činjenicu. Dakle, da morali smo da obezbedimo kvalitetan rad javnih preduzeća, uprkos problemima koji smo imali u samim javnim preduzećima, jer je dnevno smo se pitali koliko je danas na poslu, koliko fali, kao i mi ovde u gradskoj upravi. I sad kada čujemo izveštaje tih javnih preduzeća da je uprkos tome snabdevenost grada svim komunalnim uslugama bila na zavidnom nivou, sa kvalitetnim uslugama, da smo ipak očuvali i finansijsko zdravlje tih javnih preduzeća, što je veoma bitno. Jedna od tema bila i odluka nadzornog odbora toplane o pokretanju projekta izgradnje kotlarnice na biomasu Senjak 2. Mi smo veliku stvar napravili toku 2019. i 2020. što smo izbacili mazut kao energent i prešli na snabdevanje gasom. Imamo takozvano ostrovsko snabdevanje gasom, jer svima je opšte poznata činjenica da još uvek nije napravljen gasovod između Niša i Sofije. Kada to bude napravljeno, onda ćemo se lako priključiti na gas, onda će i privreda da pređe na gas, što je dodatno poboljšanje kvaliteta vazduha pre svega.
ali to nije krajnji cilj. Krajnji cilj je da mi koristimo održive energente, a to je biomasa, i da na taj način razvijemo i lokalno tržište biomase. Biomasa je naravno drvo i sve, da tako kažem, svi sastojci drveta koji se prerađuju ili u sečku ili u pelet i koristi se za grejanje stanovništva, odnosno za korišćenje kao energenta toplane. U tom procesu mi ćemo verovatno imati podršku Kancelarije za javno ulaganje. Jedna od tačaka bila je i razmatranje odluka o mesnim zajednicama na području grada, kao i odluka o uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom. Sednica Gradske skupštine biće održana u petak, 25. juna, u sali Doma kulture.